Ćao, danas za vas, kao što vidite nemam novi video. Danas sam hteo da vam kažem zašto me nema. Razlog tome što ne izbacujem nove videe, kao što ste vi navikli ponedjeljkom, sredom i petkom, odnosno sad ponedjeljkom i petkom, pošto smo sredu izbacili, jeste taj što zaista nemam vremena za to. Snimanje videa za YouTube nije samo sedneš ispred kamere i snimiš, jer ja nemam ljude koji će to da obrade. Dakle, ja moram da se pripremim za video, da ga snimim, da posle to editujem, da to ubacim na YouTube, što uče jedno 3-4 sata u mom slučaju, tako da malo mi to vreme, to mi je mnogo vremena oduzima. I nije sad da ja toliko nemam slobodno vremena koliko sam umoran i koliko želim da to sve slobodno vreme iskoristim za odmor i za druženje sa ljudima i tako dalje. Čak ni to druženje u poslednje neko vreme nemam. Kažu da uvek kad nešto počneš da radiš, pa radiš dve stvari istovremeno, jedna mora da pati. U tom slučaju ovdje kod mene YouTube, zato što sad radim nešto što zaista volim. Ja volim YouTube, da me ne shvatite pogrešno, volim, ali sad radim nešto što zaista volim i nešto čemu zaista želim da se posvetim i nešto što želim da dovedem bar blizu savršenstva. I dok to nešto ne odradim kako treba, hoću da se tome potpuno posvetim, pa onda ću moći nekako da balansiram obe stvari lakše. Ponovo, ne znam šta će biti, zato što ja mogu već sutra da odlučim da ću sednem i da snimam video, jer to se kod mene tako radi, ovo što nije problem. Ali, u svakom slučaju, nadam se da ću u maju nešto snimiti, zato što u maju imam već planiran neki kolab koji je planiran još od marta sa Nemanjom, sa kanala Nemanja Sky, Nemanja i Nemanja. Tako da se nadam da ćemo mi to uspeti da snimimo, pa eto to u maju da bude. Što se tiče serije ovako, nema nešto novih serija koje mi mogu da vam predstavljam, ima nekih stvari koje su se vratile, za koje možda vi znate ili ne znate, koje mogu da vam snimim nešto, ali to može da sačeka. Eto, da prođe jedan ovaj period koji je sad pred mnom, tako da kad to prođe i kad se sve to malo sredi, onda ću onako u potpunosti da se vratim vama. Kažem ponovo, ne mora da znači da ću ja u potpunosti prestati, da mi neće biti mesec, 2, 3. Biće me sigurno, ja volim YouTube previše da bi potpuno odustao od njega, samo trenutno želim malo da se odmorim, da uzmem pauzu i da to sve, kad krenem da radim kvalitetno kao što volim. Tako da bi to bilo to, ja se nadam da se mi vidimo uskoro. Ukoliko me ne pratite na Facebooku i na Instagramu, obavezno to učinite, linkovi će biti dole u opisu videa, zato što tamo sam češće prisutan nego na YouTube u poslednje vreme, tako da eto, možete da pratite što se vam dešava ako vas zanima na Facebooku i na Instagramu. To je to, vidimo se, ćao!